Zdravo živo. Veliko mi je zadovoljstvo što imam tako tri divne sagovornice u ovoj emisiji, a htjela sam da pričamo na temu šta kad je teško. Kako da prevaziđemo promjenu? Da se prilagodimo kad je nismo planirali. Pa čak i kad smo planirali, ume da bude teško. Kada im je bilo najteže i kako su iz toga izašle. Ali ćemo malo da razdrmamo, ja mislim, i nacionalne stereotipe. Ne samo nacionalne, muško-ženske stereotipe. A to najviše zbog toga što će sa nama biti danas, da počnem iz sredine, kamera, spremi se. Njezvanova, Nataša Kovačević, Njezvanova. Pravo iz Podgorice sa dvoje male djece. Dobrodošla. Bolje vas našla, hvala na pozivu. Jako se radujem ovom prijatnom druženju. Devojke, izvinite što sam počela od Nataše, ali ona ipak još uvek ima bebu koja sisa i koja je tamo čeka ispred. I ona mi je tu važna zato što se ona toliko lepo šali na račun svega onoga što mi smo primetili i ide nam na živce. Slavica Squire, prvi trener NLP coachinga i edukator u našem regionu. Dobrodošla, Slavice. Bolje vas nasla. Hvala ti, Sneža, što si me pozvala. Baš mi je zadovoljstvo biti s ovim divnim danama. Da. Slavica će znati stručno da nam kaže šta kad se desi promjena i kako da iz toga izađemo. Valjda ću znati. Pa znaćeš, kako ne. Kad si mene umela da naučiš svemu onome na NLP-u, na edukacijama za coachinge, na power love dizajnu. I to kako da izdizajniramo onog pravog za sebe. Nemojte da zaboravim sve ovo. Podsjetit će me Danijela Boračeva, moja draga koleginica, TV voditeljka i nekadašnji bugarski top model. Dobrodošla na Hype TV. Bolje te naš u svojoj kući. Pravo iz desetke u male stvari. Da. Zadovoljstvo mi je biti u malim stvarima. Male stvari za desetku. Nataša, kada ti je bilo najteže i zbog čega? Zašto koristimo prošlo vrijeme? Prosto prošlo vrijeme nije bilo, nego jeste. Jednostavno, ne znam, ako preživim, opet ću doći pa da kažem evo, prošlo je, ali odlučila sam da rađam svake godine dijete i volim da preteram. I tako sam udarila jedan abnormalni tempo. Ne spavam, ne jedem, sve živo trpim. Evo sad trpim i štikle. Jako je lijepo, ne bih se ni sa kim na svijetu mijenjala. Majčinstvo je najljepša dimenzija ljubavi s kojom sam imala privilegiju i sreću da se sretnem u životu. Ja sam čak o tome govorila, možemo da se dotaknemo i te teme, ali žene su sklone tome da sve to uljepšavaju, jer je na Balkanu stereotip žene poistovićen sa time koliko može dobro da trpi. Ona je toliko dobra majka, dobra žena, šta se ti žališ, moja baba se porađala na livadu, pamet, sad ćeš mi ti ovaj epidural. Ajde, bogati. Tako da ja kad sam se požalila da mi je teško, sve su bile u fazonu ono, kako ne, majka, šta ti je teško? Ima žena koje ne mogu da rode, ali meni je stvarno teško da ne spavam uopšte od 2 godine. Sad sam se navikla. Sad kao da sam na ozori, non stop. Starije dete 2,5, mlađe 9 mjeseci. Da, nema još 2,5 kosta, nego 2 godine i 4 mjeseca, 25. ovoga. Ovo je ono, koliko ti dijete ima, koliko je staro? 645 mjeseci, majke kako računaj. Ali nema, tek u augustu, krajem augusta puni 2,5 i jako izazovno. Mislim da ne postoji jedan univerzalni ključ, pristup, način da je jednak za svu djecu, čak istih roditelja, a kamoli za svu djecu svih roditelja, tako da prosto je takva situacija da se čovjek mora u hodu snaći. Ali imaš divnog muža, iako je Crnogorac, čast svim odličnim frajerima iz Crne Gore, ali ovo kažem zbog toga što tamo baš vladaju oni balkanski stereotipi. Nije, činite se, nije to. Ne vlada. Znači, jesi ti to vidjela. Znači, menja pelene. Meni ne, ja ne nosim, ali djeci promijenim ovako kad pune. A Bože zdravlje, nekako zamišljam ljubav koja traje kroz vrijeme da će mijenjati meni. Ne trebalo mi, ali ako bude trebalo, da se rađem jednu drugu. Znači da ćete biti ono i u dobru i u zlu. Ja imam fenomenalnog muža i smatram sebe jednom srećnicom, jer zaista mislim da je tu i faktor sreće, da nije uvijek samo pronicljivost i stvar izbora, nego da je zaista faktor sreće na koji ne možemo mi da utičemo.
veliki. Ja sam ga imala i hvala sili kako god je mi zvali koja mi je stavila njega. A njemu ne znam šta je uradio u prošlom životu, pa mu je mene na put stavio, ali ti zapala. Bila mu ga je rabota. Dobro. Slavica Skvar će znati da mi kaže, ja moram da primetim da meni, recimo, posle će mi reći i Danijela, da je meni stvarno možda najveća promjena u životu bila kad sam postala majka. I znam da smo na jednoj od edukacija čak i na poslu komentarisali kako kada se promene životni prioriteti i kada to dete dođe, prosto se promeni poredak svega u životu. Zašto je tako? Da li je tako? Pa ne mora uvijek da bude tako, ali većinom ljudi treba da updateuju svoju listu vrednosti. Znaš, jer nekad se dešava da žene dobiju dete, a ne uspeju da updateuju, znaš, i onda su u konfliktu same sa sobom ili neke druge stvari, znaš. Što to tačnije znači? Dešava se, na primjer, da, ne znam, da kad se neko uda ili oženi, ne updateuje svoju, da kažem, mapu unutrašnju i onda još uvijek smatra tatu i mamu primarnom porodicom. Molim! Nećemo se vriđati. Zar je to pogrešno? No kako? No koji? Ja možda mogu se razvede, Bože, svašta. A neki drugi... Što jes, jes. Ima istina. Ja sam ovo putovanje, dragi gledalci, dovela sve do šest oko njene. I psa, i svi smo tu, striko, baba, tu, ja. Neka, pa istina, muž može da se promeni, a roditelji ne mogu da se promeni. Muž je uvek promenjiva kategorija. Čak se mislim super što si ti našla onog pravog, ali kažemo, u ovom trenutku pravog. Pušti da ga ne pokvarimo. Ništa se, to ne znam. Dobro, što još ljudi ne updateuju. Primetila sam da neki muškarci čak ne updateuju činjenicu da ne treba sad da izlaze svaki petak i subota sa drugarima. Pa dobro, zavisi kako ih žena vas pita, znaš. To je izlazio, sve što se mogu. Da, nema to. Šta još, gde još grešimo pa nam ta promjena teško padne? Šta još treba da updateujemo? Promjene su, mislim, ne mora da znači da mi nešto grešimo, znaš. Promjene su same po sebi teške. Nama je uvek zadatak da vidimo da od promjene napravimo neki progres, da ne bude promjena na gore, nego da bude promjena na bolje, šta god da je, znaš. Ne znam, ako se udamo, ako dobijemo djecu, ako može nekako da bude promjena bolje, ako dobijemo otkaz, ako se razvedemo, i da to bude promjena bolje. To je ono što je težina, znaš, u svemu tome, da napravimo od promjene da bude promjena na bolje. A ti imaš i alate, zahvaljujući NLP-u i coaching veštinama, je li tako? Pa imam, ali i dalje je teško. Znaš, samo pitanje je kod koje težine ćeš da se patiš. Da li ćeš da se patiš zato što ti je promjena u stvari napravila haos od života, pa ti je promjena na gore, ili ćeš da se ispatiš, da uradiš sve što je potrebno da napraviš promjenu na bolje. Znaš, to ti je sve, što se kaže, jedno i drugo zahteva energiju. Znaš, da i sreće i nesreće zahteva energiju svoju, zahteva rad, neki muku neku. Tako da je uvek pitanje šta ćemo da uradimo, na što ćemo se fokusiramo i kako ćemo da se izvučemo iz toga što se dešava. A promjena, znaš, neizbežna, potpuno neizbežna u životu. I dobro je znati neke stvari kako da se fokusiramo. Znaš da ono kad, ne znam, dobijemo otkaz da kažemo ok, čestitam, vreme je da se ide napred. Umjesto da kukamo, znaš, to je samo ta priča. Ili kad nas ostavi muž da kažemo čestitam, možda me čeka neki bolji. Ili će mi biti bolje samoj, nema veze. Ali da umemo tako da sebi napravimo fokus na tu stranu. Ne kukulele, jadna ja, sad šta da radim, dobila sam otkaz, kukulele, jadna ja, ostavim me muž. Ili kukulele, šta god, znaš. Da, da se ne žalimo. Danijela, ti si preživela i razvod i operaciju kičme i drugi razvod. Da li da te pitam koja ti je promjena bila najteža, a koja je najbolja? Nije da se žalimo, nego čisto eto... Ne, ja nisam neko ko se žali i kuka, možda, mislim, ali nisam ni neko ko se dobro nosi sa promjenama, to moram da priznam. Jer za meni promjena na bolje je promjena koja je jako stresan moment u mom životu. Da, slažem se. Uvijek je tako bilo. Čak sam u nekim trenucima mislila da sam ja slaba, da nisam jaka žena kako me ljudi vide sa strane. Međutim, ja imam taj moment šoka u prvom trenutku kao ja sam sada u šoku i ja sam potpuno pogubljena i ne znam šta ću dalje i kako ću dalje i sve mi izgleda kao jedan tunel bez svetla na kraju tunela, što bi se reklo. I onda se samo opasuljim, otresem prašinu, namestim krunu i krenem dalje u realizaciji planova. Skoro neko napisao, mislim da je Dragan Brajović napisao jednu mnogo lepu rečenicu da nema većeg predatora na zemlji od inteligentne žene koja ima plan. I to je taj moment prelomni. Ja za sebe smatram da sam dovoljno inteligentna,
a plan imam uvek. Ako nije A, to je B. Ako nema izlaz, ako nema ulaz, uđi na izlaz i tako dalje. Tako da, mogla bi kod Slavice da se zaposliš i da pomažeš ljudima da postavljaju cilje. Ali ona bukvalno objašnjava krivu promjenu iz psihologije. Sad što kaže, kada kriva promjena postoji u psihologiji, bukvalno sve što si rekla, to je to. Prva stvar je šok, pa nema veze. Prva stvar je šok. Kad je promjena, to je prva tačka na krivi promjene, je šok. Onda je euforija, kao staviš krunu, euforija, kao sad ću ja to sve da rešim. I onda ide na dole, znaš. Onda kreće na dole. Sad pitanje je koliko ide na dole, zavisi od plana i realizacije plana. Jer s druge strane, na gore, kada se krene, to je u stvari implementacija promjene, prihvatljene promjene i sprovođenje plana, u stvari nas vodi na gore. Ali ako neko nema plan i ne bavi se implementacijom promjene, nego samo kuka, onda pada u dolinu suza, odnosno da je depresija, agresija i šta se šta već sve. Da, ne, ja imam taj moment. Ali to traje jedan dan. Bukvalno traje jedan dan. Jer to što se meni desilo, to je sada vrlo lično što ću ispričati, Snežana. Ja obično ne pričam o svojim tim životnim, kako bih rekla, lomovima. Čak me moj bivši partner nazvao žena sa dva lica, zato što, kao aludirajući na to da sam ja dvolična, a ja jednostavno ne volim javnosti da pokažem da sam povređena, da sam slomljena i tako dalje. Zato sam žena sa dva lica, jer napolju je meni uvek osmeh na licu i niko ne može da provali kako se tačno osjećam. A kada dođem u svoja četiri zida, mogu da se raspadnem na hiljadu parčića, ali to znam samo ja. I naravno, ovi koji su tu, moji najbliži. To su ti te jake žene. Znaš, niko ne vidi kad se raspadnu. Ove ponjanjaju. Ako je to dvolično, onda neka sam i takva, ali sam žena sa dva lica. Znači, našla si me u trenutku koji je apsolutno preloman za mene trenutno. Desile su mi se takve životne lomove i to pre nepunih, mislim, u zadnjih godinu i po dana, da kažem, to traje. Ali sad u zadnjih dve nedelje ja sam operisala kičmu, to je sve u dve nedelje. I evo te na svojim nogama da ohrabrimo ljude koji imaju diskus herniju. Apsolutno. Apsolutno, ja sam to odlagala nekih 10 mjeseci, borila se, živjela u strahu sa bolovima i tako dalje. Ne znam da li smem, zahvalila bih se doktoru koji me je operisao, jer sam ja, da, to je doktor Milenko Savić, najbolji spinalni hirurg u Srbiji u Atlas bolnici. On me operisao i rekao, vraćaš se normalnom životu. Ja sam sad vremena posle operacije šetala po sobi, sljedeći dan otišla kući. Evo 10 dana posle operacije sam kod tebe u emisiji i nosim štikle. Nataša, apropo toga, da se vratimo stereotipima i predrasudama, Danijela je slušala nikako kičmu operisati od laži, zato što, razumljivo, neki put se iskomplikuje i u prošlosti su te intervencije bile mnogo rizičnije. Kako se ti nosiš sa stereotipima i predrasudama o kojima tako duhovito pričaš na Instagramu i na TikToku? Ja kad sam počela da snimam video kao format u kom se ja izražavam, što je bilo 2018. godine, a ne 1946. Crnogorska javnost je bila zgranuta. Šta će meni ovo blamiranje prije svega? Jedan od mojih bliskih rođaka je zvao mog oca i pitao, vidiš ti što radi mama od našeg plemena? Što će ti ovo? Što će ti ovo? Što smo je slali u školu? Jer prije svega, znaš, bi žena išla u školu, mislim, ona je tu da rađa, onda brani, onda podiže djecu, da kuva rašta. A ja neka što sam magistrirala u roku i putovala po svijetu, učila jezike, no sam sad našla kjerefeke da izvodim školovana, da se snimam tamo nešto, ništa njemu to nije sa što će mene to. Nedugo posle toga taj video kao dominantna forma izražaja na društvenim mrežama je baš onako doživjen hajp i raširio se brzinom svjetlosti, postao apsolutno dominantan vid komunikacije i onda su počeli svi za mnom da snimaju i onda su počeli da me uvažavaju, da me pitaju kako treba. Sad više nisam luda. Jesam luda, ali isto zna ona što radi. Luda je, vas da je bila luda, ali nešto radi kako treba. I sad opet ne mogu da ubodu kao ja, kako okle njoj voliki pratioci. Stereotipi su, evo mi smo između sebe prije nego što su se upalile kamere razgovarale na ove teme koje su neiscrpne, nedoder što mi velimo u Crnoj Gori. Jednostavno, samo se sve to našminka u duhu vremena u kom egzistiramo. To budu nove patike,
karijere kada je bio Paćoti 90-ih, sad je nešto drugo, ali i dalje mentalni, bukvalno. Jeste, i onaj, kako se zove, onaj Karl Lagerfeld kukali što ga ima. Odrli su ga u Crnu Goru kada je slučajno. Nema, vala znači, kuće, že nema Lagerfeld. Znači, Filip Plain, zvani Filip Plain, nije više omiljeni. Ne, on je gastarbajterski. Dakle, mindset je gotovo potpuno isti. Samo smo se spolja ugladili. Koji je to mindset, molim te? Da, koji je to mindset? Pa evo, majko, ako gledaš, izvini. Meni je majka moja, kad sam se ja za malo veku oženila, udala. Ovo je fali publika. Ja, kad sam se oženila, brkovi me da mazim. Rekla mi je, kako ti sine usisava muž, to je sramota. Meni usisava majko, pa on živi ovdje sa mnom. Ona voli da ti sinovi to vide, pa da njih ne kaže udrasnače. Znači, ipak su to crnogorske majke. Da. Tako da ja sam, prije nego što sam postala majka, ono što smo na samom početku emisije govorili, da je to zaista jedan posebno iskustvo koje se uopšte ne da, koliko god da ste razgovorljivi, elokventni, prepričati i pretočiti u riječi, potpuno je samo iskustveno nekako objašnjivo, aj tako da kažem. Potpuno promijeni čovjeka i ženu, mada i žena čovjek, ali jednostavno drugačije, potpuno iz drugačijeg ugla gledam na stvari. Međutim, ja i dalje u tom okruženju gdje ja egzistiram, živim, radim, postojim, i dalje štrčim kao ona avetinja koja je 2018. počela se snima što će njoj sad ovo i sad još muž usisava kuću. Još je muž usisava i briše. I manipulišu, o tome smo govorili u šminkerici, stalno manipulišu krivicom prema tebi. Da ja kad, koliko god ja bila samosvjesna i koliko god ja radila na sebi, iako je rad na sebi, i to je iskomercijalizovano i prodaje se ljudima magla pod okriljem svačega nečega što zovemo rad na sebi, ipak, jer mi smo u tom formativnom periodu do 7. godine, majka je sve, ona je alfa i omega. Ona je tvorac onih uvjerenja po kojima mi posle živimo, šablonski smo programirani. Kad se ugase svjetla kamere i kad je ostanem sama sa sobom, vjerovali ili ne, ja se zapitam, prate, pa je li sramota da on usisava? Uprko svemu što znam, dakle, to je toliko snažno. Slavica stupa na scenu sa uvjerenjima kao jako važnom temom. U Crnu Goru jeste sramota. Znaš šta, jedan moj učitelj je baš kao pitao jednom puna sala, kao ko je od vas nekad se zaklao neće biti kao njegova majka, znaš? I onda svi dignu ruku, znaš? Onda kaže, a ko je sebe uhvatio da je kao majka, znaš? Ja sam došla do onoga, ja sam te rodila, ja ću tu biti. Bukvalno da stane, kažem, ono što me najviše nerviralo, čujem nju iz usta. Pa to ti kažem, znaš, to si tačno rekla, to je programiranje, ne vredi, znaš, ne možemo o tome da se odupremo tek tako. Ali pre neki dan me neko pitao, kad si rekla lični razvoj, neko mi pitao, ja sam bila u nekom društvu nebitno i sad kao čime se ti baviš, šta ja sada kažem? Ja kažem, pa bavim se ličnim razvojem. Kaže, hajde života ti kad se baviš time, kaži mi šta je to bre, svi pričaju o tome, šta ti je to lični razvoj? Crna Gora je jedno podneblje zrelo za to saznanje. Budi moj gost, imam jasno čime se baš, molim. Sad ja razmišljam kako ću, znaš, na brzinu da kažem, nemam sad vremena u nekom razgovoru. Treba ti par vijekova. Kaži, kaži. Ali pazi, ja sad kažem, vidi, to ti je ono kad dođeš u fazu u svom životu, kad shvatiš da neće drugi da se promene da bi tebi bilo bolje, nego kreneš ti da vidiš šta možeš ti da promeniš kod sebe da tebi bude bolje. I on kao, to ti je to. Kaže, zar to ikada dođe? kao, to je to. Kad počneš lepo da radiš nešto, da vidiš šta možeš ti da učiniš da tebi bude bolje u životu, a drugi ne krade što oni hoće, jer ne moš ni sam sebe da nateraš nekad uradiš. To je mentalitet. Mi smo ovdje skloniji tome da taj transfer odgovornosti. Bitno je ko je kriv i neću ja, nego se ti promijeni. To je isto stepen. Ali džabe, znaš što, ne moš naterati ni sebe nekad da promeniš neke stvari kod sebe. Znaš, ti hoćeš ono kao planiraš i ne moš naterati. A kamo li ćeš naterati nekog drugog? Pa jeste, ali kamo li ćeš nekog drugog promijeniti? Znaš, ne moš promijeniti sebe. Ja mislim da je to nemoguća kategorija. Često nismo ni svesni, a toliko nam smete. Pa znaš šta, kod nas, na primjer, najveća ograničavajuća uverenja su da nismo dovoljno dobri za nešto. Znaš, mi žene, na primjer, na Balkanu nismo dovoljno dobre majke, nismo dovoljno dobre žene, nismo dovoljno lepe, nismo dovoljno tanke, nismo dovoljno debele, nismo dovoljno visoke, nismo dovoljno obrazovane, nismo dovoljno niske, nije to, znaš, nešto nije dovoljno, šta god da je. Znaš, i to ti je, šta god da je iza toga, nije dovoljno, šta god da je iza toga, ali to je kod nas. I znaš, i to nismo možda je
mi mislimo kao ja mislim samo za tebe, za sebe to ili ti misliš ili ona misli da sam. Ne, svaka od nas ima to. A svaka od nas ima to, znaš. I onda to da nismo dovoljno, to nas u stvari negde i drži u tim nekim stvarima da nam je teško. Ali čak i bivši svjesna toga, jer nisu sve žene svjesne. Pa da. Uprkos ne uspijevamo da se otmemo tome. Pa da, lepo si ti rekla baš. Uhvatite pa se ti setiš pa se vratiš. Pitam se je li ovo dovoljno dobro. Pa da. Uhvati nas naravno u svakom trenutku. Danijela, ti dolaziš iz Bugarske gde si bila i poznata kao manekinka, imala si svoj status. Dolaziš u Beograd, u Srbiju. Da li si primetila neku razliku u mentalitetu ili su i Bugari i Balkanci? Bugari su više Balkanci od Srba. Jel? Znaš, Bugari su zadrti. Mislim da su bliži Crnogorcima po tom pitanju. Jer moja majka je rekla, tebe tvoj muž nije razmazio, nego te upropastio. Ti si postala nepodnošljiva. Kao, kakav stres. Kao, meni je to isto bio preloman moment u mom životu da iz nekog svog života, socijalnog statusa, karijere i svega, što sam imala tamo, dođem u potpuno drugu zemlju gde ne znam jezik, gde ne poznajem nikoga, gde moram da krenem. I to dođeš sa mužem, za njegovim poslom. Sa već bivšim mužem. Da, već bivšim mužem, ali po prirodi njegovog posla. Po prirodi njegovog posla. Da, zato sam došla ovde. Mislim, sada plan nije nikada bio ni da ostanem toliko dugo koliko sam ostala, skoro već 20 godina, nego desilo se to da sam se ja zaljubila u Beograd. Dakle, ne u muža, nego u Beograd. Da, ja rekao, reći ćeš u muža. I ja sam poželjela da ostanem ovde. Čak u jednom trenutku bio, ali to je bio jako težak moment za mene. Moram da priznam to apropo kako se nosimo sa promenama i dalje. Ja sam dobila napade panike. Evo, Slavica će znati o čemu se radi. Zato što sam se odjednom osetila nesnađeno, pogubljeno i to je trajalo neko vreme. Onda moja čerka se rodila ovde, naša. Da, ali ubrzo po doseljenju ti si još i rodila drugo dete. Da, i krenula da radi. Što je isto konfuzan moment za svaku ženu. Da, zato kažem, u mom životu su toliko uspona, padova i lomova da ja sam mislila da se teško nosim sa promenama, ali ipak sada, kada podvučem crtu, ja sam neko ko se jako dobro nosi sa promenama. Ti tako i deluješ. Ti ostavljaš utisak stvarno jedne stabilne žene koja voli sebe. Ja volim sebe, neka to zvuči egoistično, ali zaista smatram. Ali tu ovo je greška od Malene, su zvučili da to kao mi volimo sebe, ti si sebičan, to uopšte nije tačno. Da, ti si kao egoista, meni su mnogo. Čak i moj bivši muž je pokušao da me ubedi da sam ja egoista, zato što volim sebe. Ne, zato što ja volim sebe, zato što sam... Egoista je on zato što očekuje tebe da ne voliš sebe, to je, mislim, bre. Da. Ali hoću da kažem, to je bio jako težak moment za mene, ja sam to prevazišla. Kao što sam rekla malo pre, imala sam period plakanja i kao, jao, šta ću sad? Šta? To je šok bio za mene. Jer kada sam došla, nikad neću zaboraviti onu oktobarsku noć. Padala je kiša i mi smo stigli ovde. On je rekao, ljubavi, ovo je Beograd. Ja sam rekla, ja volim taj grad. Ja sam videla samo neka svetla pred sobom, ništa više. U stvari, ti si se spasila. Bila sam uplašena, jako uplašena, jer sledećeg jutra je on otišao na posao, a ja sam ostala u nekakvom stanu negde na Novom Beogradu koji je bio prelep, ali to nije moja kuća, nije moja zemlja. Ja sada ne znam gde da izađem, šta da uradim i tako dalje. Vrlo brzo sam se ja opasulila. A šta je bilo sa starijom čerkom? Ona je bila ostala u Bugarskoj? Ona je bila tada u gimnaziji engleskoj i ostala je tamo. Onda je upisala fakultet i tako dalje i tako dalje. Mislim, to je isto bio jako tako. I sada ima dete? Ti si baka? Tako je, da, imam. Nikad se ne bi rekla. Zašto kad može ceca, mogu i ja? Ja kažem, kako, gdje su ti brkovi, cvikere? Nikakva si baba, Bože, ne sačuvaj, ovo se sve pomamilo. Nemam papilotni, nemam djeci. Slavice, ubaci se ovdje. Te razne zapravo promjene u stvari su na neki način krize identiteta kroz koje mi prolazimo u raznim fazama, ne samo kad smo tinejdžeri pa postajemo odrasli. Ma i dan danas ih prolazi. Šta su u stvari te najčešće, da kažem, dramatične promjene koje nama uzdrmaju zapravo svest o samom sebi, o svom mestu, o svojoj ulozi? Meni je, na primjer, najteže bilo kad sam otišla iz Srbije da živim u Nemačku. Znaš, to je ogroman šok bio mentalitetski, znaš, jer naš mentalitet i nemački mentalitet se stvarno mnogo više razlikuje nego bugarski i naš, pretpostavljam. Veruj mi, razlikuju se i bugarski i naš. Pa verujem, sigurno. Posle moraš da već kaže naš. Ona je sad naša. Ali neki germanski pristup životu je meni u stvari bio jako veliki šok.
Ali s druge strane me obogatio, znaš, da danas imam taj neki, imam u sebi neku koju iz milošte zovem Helga, znaš, ta koja je onako nemica, koja u mojoj duši pravi neku ravnotežu između tog balkanskog i tog germanskog, znaš, nisam ni tamo ni ovamo, negdje sam u sredini i meni to sasvim odgovara, znaš. Ali, mislim, ti 15 godina u Nemačkoj i brak 20 godina sa Nemcem su meni puno pomogli da iz oba mentaliteta uzmem ono što je dobro. Jer svuda ima nešto dobro, znaš. Da, to je znaš. Tačno. Da. I meni isto. I ja volim naš narod. Izviniš, ti upadam u reč. Uvijek se setim kad su te pitali, kad si počela da dolaziš u Srbiju u nameri da implementiraš tada potpuno nepoznato neurolingvističko programiranje, da ste pitali, pa kako te muž pušta? Da. Si ti pitala muža. Ja sam bila totalno u šoku, znaš. Kako sam bila u šoku da sam rekla prvi koji... Neki direktor jedne velike firme me pitao kako te muž pustio. Ja ovako, znaš, ono, totalno šokirana, nisam se ni snašla, nego kažem, pa ja njega nisam ni pitala. Možda me u stvari ne pušta, nemam pojma. A on na sreću Nemac koji ne nalazi za potrebno da ne, te pusti. Ne, njemu, mislim, nije, meni palo na pameti njemu. To je taj odraz tog nekog... E pa da, zato što to nije Balkan. Sloboda. Da, to nije Balkan. Znaš, ja nisam se ni setila da treba da pitam muža, ja sam samo njemu saopštila. Tako mislim, je. On se uhvatio za glavu i rekao ti upravljaš naš život u katastrofu. To je bilo, mislim, to se desilo. Ali nisam ga pitala, znaš, da li ću, ja sam upravljala naš život Bože, u katastrofu. Bože, kad se setim, izvini što te prekidam slavice, ja sam toliko izgleda tvrdoglavo biće, da ja, kad sam bila dete, sam imala problem sa mamom. Zašto? Zato što ona nikad nije uspela da izvuče iz mene mama, jel mogu? Ja sam dolazila i saopštavala šta imam nameru. Sam još u planu, ja idem napolje i ona kaže ne može. Samo da bi me naterala da kažem istražim. Molim te, pusti me. Kao, molim te, dozvoli. Ja to nisam mogla ni kao dete da izgovorim, a kamo li sada mužu ili nekom drugom mužu ili bilo kome. Da, a ti imala, svako malo novi muž. Imala je dva muža. Ma ne, pa, samo da vam kažem, Danijela je uspjela dva puta da se uda i dva puta se razdala. Ma sad ću i treći. E pa to ti kažeš. Stavite slobodne momke, neka još neko ne sad. Nije sve slobodne udate, mogu pušti, neka probaš neko smije. Čekaj, nje zvanova. Htjela sam da kažem da sad po najnovijim istraživanjima ove, neću reći moderne psihologije, jer to može zazvučati pežorativno i svašta se danas naziva i pozitivno. Bilo je i toga manipulisanja i nestručnosti preko društvenih mreža. Pričamo o ozbiljnoj nauci koja se bavi razvojem djeteta. I da imaju stav da nije dobro za razvoj mentalni djeteta po svaku cijenu da dijete učinimo poslušnim u svakoj situaciji. Jer u tom slučaju dijete na taj način odustaje od sebe. A mi smo morali slušati druga. Da. Tita i razrednu i majku. I, mislim, ko se kroz odrastanje, ja sam rastala u 90-im, izborio da ima taj svoj stav, pa neću mu pasti na pamet da pita muža. Zamislite kako je u Crnoj Gori bilo teško, ne pričam ja sad da sam ja heroina, ali reći ocu, ja neću da studiram to što si ti naumio, jer on misli šta je najbolje za mene, odakle ti pravo, ali ću zato za svoju djecu imati sluha da jednostavno, odakle meni pravo da ja slikam svoju djecu za Instagram prije nego što oni izjave svoju volju absolutno da žele da budu slikane za Instagram. Da. Dakle, nije uvijek dobro da dijete bude poslušno. Ne treba ići ni u potpuno suprotnost da nam se djeca penju na glavu. Vidjeli smo u regionu nemile događaje koji su u mnogome rezultati i potpunog umora autoriteta i školskog i porodičnog i tako dalje, ali trebalo bi naći neki balans. Da, imaš dva sina. Adeno, kako? Crnogorka si. Rađala bi dok sina ne bi rodila. Kada brat za se ja sam imala sreće, se kaže. Imaš dva jedinca. Dva sina jedinca. I da se vratimo na crnogorske majke koje su, kako neki tvrde, zaslužene za taj mentalitet. Jao, nemoj, najgora sam. Sve sam ih ismijala. Izbavit ću se iz plemena. Bukvalno sam najgora. Sve sam ismijavala kroz svoje klipove. Majke, jer bukvalno kod nas čovjek pređe sa ženine, sa majčine si se na ženinu. Nema perioda, grace perioda, no samo s majke na ženi na transfer. Da žene majku za ruku dok se žene. A onda sam ja rodila Šina i čini mi se da ga niko niđe na svijet, nema bez ja. Čekaj, a šta su... Da li misliš da su... Ti se i od osnovne. A da li misliš da su te majke u stvari i same frustrirane i da se po nekoj obavezi u stvari ponašaju po tom nekom patrijarhalnom modelu? Ili možda reći matrijarhalnom? Mislim se da kaže nije da... prirodno da žena sebe stavlja u toliko potčinjen
položaj, jer u tom položaju ne može nikome biti ugodno, ni za kratak vremenski period, a ne vremenski period koji traje. Mislim da nam je to nametnuto da se kroz to dokazujemo kao dobre majke. Mislim da je to pogrešno i da je to žrtvovanje žene nametnuto transgeneracijski. Jednostavno, žena je dobra onoliko koliko može da trpi. 1000 puta sam čula u današnje vrijeme, ne pričam o prije 50, 20, 100 godina, pričam o svojim vršnjakinjama i onim ženama sa kojima ja komuniciram, koje kažu jedna drugoj, ajde izbio te, vratio se kući, donio ti je pare ili prevario te, ajde Bogu ti došao, kod tebe, šta te briga kad se on kod tebe vraća? Što si se ti od dobra pomamila? Odobra si se pomamila. Ja se nekad pitam, jesam li ja stvarno luda? Jer kad, kako kažu ljudi, nije dobra dobra riječ, nego mnoga riječ. Kad ti od 500 žena čuješ da je tvoje mišljenje pogrešno, ti se u jednom trenutku moraš preispitati. Pa sam ja stvarno luda. Pa da, to su tako pogrešne uverenje. Šta ima moj muž da visi po kafanama do 5 ujutru, po afterima, oženjeni čovjek? Da. Nema da ide na after, idem li ja na aftere? Ti si žensko, ma bre, ja sam isto što i on. A jel prihvataju mladi muškarci u Crnoj Gori, da kažem, taj model koji nije patrijarhalni, jel uspevaju da se otmu tim uverenjima šta je sve žena treba, mora? Ne, zato što dođu njegovi roditelji i onda ako žena je malko samosvjesna i malko nije spremna da odustane od sebe same, oni su tu da je prevaspitaju pod pritiskom i manipulacijom osjećajem krivice. Da ona nije dovoljno dobra zato što ja treba da usisavam, a on treba da zarađuje. I šta sad u mojoj situaciji, ja sam ta koja dominantnije zarađuje. Je li to potpuni nonsens da mi nemamo organizaciju unutar naše porodice koja je funkcionalna? Zašto bi se neko u to miješao? Tako je. Slavice, sigurna sam da imaš mnogo komentara na sve što su rekla, ali najvažnije je čime nas sve manipulišu i čime mi jedni druge manipulišemo i da li su to glavne prepreke u dobroj komunikaciji. Pa meni je palo nešto na pamet što sam čula pre možda 20 godina na univerzitetu gde slavistike u Nemačkoj, gde u stvari se uči da je u Crnoj Gori najstariji matrijarhat na Balkanu. Da je matrijarhat. To je samo s površine. Dobro, nema veze. Ali kult majke ne možda je pobjediš. Bože, prosti, mene stakrva nije živa, inače bi to borba bila dugo. Ali to je, znaš šta, to je u stvari povezano sa tom u stvari manipulacijom. U stvari, vrlo često, ne samo u Crnoj Gori, nego i kod nas, vrlo često majke koriste tu manipulaciju krivicom da u stvari upravljaju celim sistemom. Porodica je sistem. Znači, ja sam majka žrtva i pošto sam se ja žrtvovala za tebe, ti ćeš sada radiš kako ti ja kažem. Ti nećeš svojoj ženi da... Ja sam se svega u životu odrekla za... Tako je. Ko ti je tražio se odrekneš? Da, i onda je to, znaš, moneta za potkusurivanje. Ja sam u ovom braku ostala zbog vas. I šta onda, na primjer, sve uslovljavaju? Pa šta god one hoće. Razumeš, zato što su one se žrtvovale, one su majka, one su žrtva. I onda, znaš, time manipulišu i time što kaže ona mladim porodicama, u stvari će te prevaspitati. Jer će majka reći, znaš, ne možeš ti moga sina, znaš, nego ćeš ti... Prvo, osnovno, ti ne možeš da napraviš punjene paprike bolje nego njegova majka. To je stvoreno kao kult poštovanja. Kako ti možda se drzneš da pomisliš da možda praviti kao da je punjena paprika, mislim nešto... Ali to je stvar nekog prećudnog poštovanja da se ti ne drzneš da budeš bolje od njegove majke. Ali kažu da ta majka u stvari u ulozi supruge je jako potlačena, ali tek kada postane... Svaki dan govorim sinu, ja sam žena tvog života, jednog i drugog. Kad dobije, tek kada dobije sina... Tek kada dobije sina, onda ona dobije poštovanje, pošto od muža ga nema, jer svekrva ne dozvoljava da njen sin poštuje svoju ženu. Ali kako i to nije kroz vrijeme naučilo ničemu, jer su se u objema ulogama našle kroz relativno kratak razvojni period, to je 20-30 godina, da ne dovedu nekog u poziciju u kojoj su one bile potlačene. Da, Slavice, zašto? Je li to radi iz nekog revanšizma? Kad sam ja morala, moraš i ti. Ma to je više automatizam. To si ti bolja nego ja. To je programiranje koje je dobiveno, znaš, ono i... Međutim, žene kao što si ti, Nataša, koje su mlade, progresivne, ja mislim da imaju šanse i da to možda i promene u budućnosti. Možda neće to da se promeni za našeg života, možda. Da, kroz generacije možemo da bacimo makar klicu neku koja će biti sjeme koje će se nekad u budućnosti razvesti u nešto što je bolja atmosfera i zdravija za te porodičanosti. Jer ona sad ima dva sina, ali sutra kad dobije čerku, ona će je sigurno vaspitavati malo drugačije. Kako čerku? Miči se od moje materice, Božja ženo, neće ovako dobijati ništa bez moloto. Neće više, Nataša. Dosta. A kad sam rodila dijete sa 36 godina, a tek to, da, tek taj stereotip do 36. Zadnji vada se za koga je mogla. Da je mogla, da je što valjalo, dala bi se prije.
da, da, džabe što si magistrirala prava. Ništa, što kome će nadući školu. Ako kore ne znaš da razvučeš. Ne, sve mu to me majke naučila jer me zanimalo. Ali zašto to što ja znam da razvijem kore mora automatski da znači da sam polupismena, nepismena, primitivna ili da sam loša majka ili domaćica? Ili ako izgledaš ovako bombastično kao Danijela. Da, zašto mora da znači da ova žena mi je... Evo, Danijela voli da kuva, ali sve ono što ne goji. Znači, Danijela, pošto je manekinka bila u svojoj ranijoj mladosti, sad u ovoj trenutnoj mladosti je voditeljka, ona je odlučila da zauvek ostane tako vitka i smislila je, kako se beše zove tvoj, moj manekinski kuvar. Moj manekinski kuvar, da. Molim te, šta ti jedeš? Reci nam, molim te, da li ikad jedeš nešto kalorično? Jedem, da. Trenutno jedem nešto kalorično zato što moram da vratim kilažu posle svih stresova i lomova koje su me zadesile i mišiće, tako da jedem nešto i kalorično. Dozvolim sebi i Rafaelu bombone u 12 noću u krevetu, zamisli mene. Mislim da bi se Instagram prevrnuo kada bi to... Ali evo priznajem otvoreno. Gotovo je sad. Da, gotovo je. Ne, sad će još više da te mrze, vidi kako laže da jede slatkiše, sigurno. A kako izgleda? A vidi kako izgleda. Nju safra iđede, tako to mi kažemo. Stereotipi. Safra iđede. Šekiracija safra iđede. Da, i bez. Nego da, to je ta predrasuda kao od uvek bila kao manekenka, ova nit jede, nit kuva, nit ulazi u kuhinju. Da, ako je žena lijepa, onda je automatski nesposobna. Da, ako je manekenka, onda je glupa i obavezno ne zna da kuva i ništa ne jede. Ja sam prosto... Ali ti si prirodno vitka, ne bi ti mogla tako da budiš... Ja sam prirodno vitka, jeste. Uvek sam bila, mislim, to je genetski, to je moj roditelj. Ja sam prirodno britka, pa šta, svako ne bi. I prirodno sam isto lepa na mamu, a glupa sam samo kad se zaljubim, ali to se redko dešava. To je svako dešava. Ja sam prirodno vitka, ali to se vrede najbolje na češće dešava. A kaži mi, jesu te osporavali muškarci? To me interesuje jer si glamurozna, zgodna, vitka, ne daš na sebe. Jesu probali ono kao, ajde, šta ti nisu. Mislim, to je bilo pokušaj sa svih strana. Prvo je moj tata mene osporavao, jer kada sam došla sa 15 godina i rekla ja ću da budem manekenka zato što su me odabrali, on je rekao samo preko mene mrtvog. To je apropo što je Nataša pričala. Odakle tebi prava da ti meni određuješ sudbinu? Ja sam odabrana i mislim, ljudi su rekli kao ona je rođena da bude to i odakle tebi pravo sada da mi to zabranjuješ. Mislim, izborila sam se ja za tim i postala model i to je jedan od najtraženijih u zemlji. I dobro si zarađivala od tog posla, što je najvažnije. Interesantno, kad počneš da zarađuješ, oni svi onda... A jesu zaćutali kad si počela dobro da zarađuješ ili su i dalje strepili za tvoju sudbinu? Opet još jedan stereotip da su sve manekinke bile... Da, lakog morala. Lakog morala, da ne kažem ono što sam htjela da kažem. A ja nikad u životu nisam bila to. Ja nisam vaspitana da budem to i moji roditelji to vrlo dobro znaju. Ali šta će drugi da kaže? Šta će drugi da kaže? Slavice, moraš da uspiješ da uzdano šta će drugi da kaže? Šta će da kaže komšiluk? Rečenica mog tata je bila, molim da ideš ti tamo da se skidaš, da te ljudi gledaju na što ovo liči. Šta si, Nataša? Prekid programa, da ne zaboravim, zbog koga ja sam došla za Beograd. Donijela sam ovo svoju kulturu, ali evo šta će crnoče, ljade, ne spavam, ne ijem. A to ćeš na kraj. Potpuno sam izistrpili. Ovo su balzami za usta. Kako je rekla, kad je rekla krupnjak, ja rekao što ovo priča, ova ženja, ja sam mislila da je zvučni na početku. Ja za to nisam došla. Želiš da nam pokloniš? Da, donijela sam... Ali još nije kraj emisije da obavesti gledalce. Onda ćemo opet. To ćemo na kraju. Zaboravit ću ženo, Mila, ne spavam. Podsjetit ćemo te. Ja bih mogla sada da poklonim svoj manekinski kuvar, ali nisam znala da ćeš tu temu da poneneš uopšte. Pa ne, moram zbog mržnje na tvoju vitku liniju, sigurno ima hejda. Non-stop gladna. Dajte, taj kuvar se vrati sa ženom. A ona se šali, ona se malo šali, malo i ne šali na temu da svake godine rađa, jer imala si, nažalost, i pobačaj sa prvom trudnoćom. I to se sve desilo bukvalno godina za godinom. Da, bukvalno 3 godine za godinom. I kad sam došla, kad sam rodila ovog mlađeg sina, i to sam baš imala peh. To je bilo već poodmahla 4. mjesec, je bio 10 dana pred svadbu. Ja sam to teško podnijela. Prošla sam kroz fazu depresije, odatle me to ponijelo na put NVO koja se bavi mentalnim zdravljem. Sve to negdje imalo svoju funkcionalnu svrhu. Ali zadnji put kad sam rodila ovog sina, zadnji put, ku nemam se, dragi gledalci, neće više da se pomjeri svijest da bude idući put. Pa i zašto bi imaš 2 sina? Niko to od tebe više. Ja nemam nošto. Ja sam jako željela čerku. Ti si svoje završila. Rekla mi ova načelnica ginekologije, rekla mi je, Nataša, bar ti nisi primitivna, molim te, nemoj dolazi 2-3 godine, nagradi tu matericu. Tako da sam stvarno bila 3 juna za redom,
kuku, mene sad je jun. Sad sam se sjetila. Slušaj, da uzmeš ti kontracepciju. Da uzmeš kontracepciju sad malo. Pa vidite, baš recimo sad o tome sam pričala sa svojim ginekološkinjama, pošto je mene pregledao tim stručnjaka. Ja često kažem kad se šalim na svoj račun, nije zavirio dolje kod mene, samo ko nije bio u Crnu Goru, da sam ja bila trudna. Kako sam imala stres na početku, sviva sam živo, svraćala sam ga movie svir, nije li ovaj prethodni dobro to rekao. Tako da je cijela Crna Gora uključena u moje trudnoće bila. Ali htjela se kaže da si se slomila psihički, bila posle toga. Apsolutno, jako mi je teško to palo. Ja sam tad izašla, nisam ja baš bila potpuno kognitivno prisutna i svjesna, nego sam u tom trenu pustila emocije da me povedu i to je moju karijeru povelo u nekom drugom smjeru. Ženama je to tako bilo osnažujuće što sam ja izašla javno, rekla da mi je teško, da sam teško podnijela, da sam otišla na psihoterapiju. Crna Gora se ne ide na psihoterapiju. Bože, kakva psihoterapija, ti ideš i na manikir, i na pedikir, i na brazilku i sve to, nije sramota. I nije sramota da izvršiš abortus kad prenatalnim testom utvrdiš da je ženskog pola dijete. Prvi sam u regionu po tome, ali je sramota da ideš kod psihoterapeuta. A kamoli kod coacha, tek to mogu da zamislim kakvi su prazmine i vezane. Kako bre life coach, pa čime se ona bavi? Ja uvek preporučujem kod ovakvih stvari da se ide i kod psihoterapeuta, jer je to, mislim, stvarno specifična stvar. To je veliki udarac na ženu. Mislim, ja sam i sama preživjela puno pobačaja ovih spontanih i imala jako teške. Ali meni su najčešće osuđivale žene kao nisi ni prva ni zadnja koja su desilo. Boli me briga, meni je teško. Ja se bavim sobom, ne to boli. A i prvu i zadnju i sve između njih je to bolelo. Apsolutno. I posle su se otvorile. To što su druge preživjele ne znači da ih nije bolelo. Tako je. Kao da je sramota bilo tugovati to jer prosto nije se samo tebi desilo. Pa da, i to poricanje, znaš, tuđeg bola, to je najgore. Znaš, i u kući isto deci ili muž kad ti kaže, ti kažeš da ti nije dobro, da ti nešto boli, a ne on kaže, ma šta ti je to? To je najgore što možeš nekome da uradiš. To je kao da ga udariš u lice. Jer ako nekoga nešto boliš, to ima veze kako ti to procenjuješ. Njega boli, njemu je bol. Znači, nikad ne treba reći svom partneru, svojoj sestri, svom bratu, svojim roditeljima, ma daj, šta ti je to, znaš, pusti ti to. A šta je u stvari dobra i prava podrška nekome kome je teško? Prava podrška je da, ok, kako ti je, reci mi, kako ja mogu da ti pomognem? Da li ja mogu ošto? Tu sam za tebe, mislim da je to apsolutno. Da, rešit ćemo to zajedno, to je meni rečenica jača od volim te, kao rešit ćemo to, ne brini. Tu sam, tu sam. Možda i ne možemo da rešimo, znaš, neke stvari ne mogu da se reše. Za neke stvari nismo ni stručni, ali biti tu za nekoga... Biti tu, to je... Ovo je prava rečenica. Ja sam tu za tebe, ono što ja mogu. Znaš, u granicama. Jer kad neko ima, želi da dobije dete i ima pobačaj, to se ne može rešiti. To je nerešivo. Nema da se reši. Ali tu sam za tebe, za sve što mogu da uradim. Slavice, šta su najčešće predrasude i stereotipi kojima su žene ovdje bombardovane? Može to da se kaže? Pa, mislim, niko bolje nije objasnio nego Nataša stvarno to šta su predrasude. Koliko god ona to karikira... Šala je forma kroz koju saopštavaš istinu da se niko ne naljuti. Nemam drugog načina. Tako je. Mi se svi smijemo ovdje. U stvari, znaš, da nije smiješno, bilo bi tužno kao što jeste tužno. I stvarno to kako je ona sve objasnila zaista je odlično. A kako da pojedinac u stvari pobedi društvo, odnosno te stereotipe, šta će drugi da kažu, što smo malo pre rekli? Pojedinac može da pobedi samo sebe. Ako svako od nas pobedi sebe, onda je društvo pobijedilo zajedničkim snagama. Tako je. Znači, mi i mi da budemo podrška sami sebi, da oni koji traže neko rješenje, da sebi budu podrška, da sami u sebi prevaziđu određene stvari. Ni to nije lako, ali je moguće prevazići sebe, osnažiti, izraditi ljubav prema sebi, zahvalnost za ono što imam, što jesam i što mogu. Jer, znaš kako, puno nas ima razne stvari koje su teške, koje ne možemo, ali puno toga imamo koje su dobre i koje smo uspeli i da sebe potapšemo po ramenu i da kažemo hvala ti za sve to što jesam. Si postigla i što umeš i što možeš i da kažemo hvala životu za sve ono što nam jeste pružio, a ne da samo kukamo za onim što nam nije pružio život. Jer, znaš kako, neke stvari niko ne može da ima na ovom svetu baš sve. Ali puno toga imamo. I puno toga kada se fokusiramo na ono što imamo, fokusiramo na ono dobro, mi u stvari iznutra osnažujemo sebe i ulazimo u zahvalnost. Zabole nas uvo. Za stereotipe, pravo da ti kažem. To je moja krila. Ti si napisala, ti si uz jednu od tvojih knjiga u stvari objavili dnevnik sreće i možda je lepo da s nama podeliš koliko je taj alat važan. Da svaki dan zapišemo zbog čega smo taj dan bili srećni.
To ima i besplatno na ovom sajtu da se skine. Da. Sreća u stvari proizlazi iznutra, iz nas. I za svakog je nešto drugo. Ali zahvalnost je majka svih vrlina. I najglasnija molitva. I ako nemamo zahvalnost, ako nismo sposobni, nemamo naviku zahvalnosti za ono što imamo, nema toga što će nas na svetu učiniti srećnim. Ako mi ne umemo da budemo zahvalni za ono što sada imamo, za ono što jesmo, za ono što je dobro, a toliko toga ima. Ja gledam danas koliko ljudi kukaju na sve i svašta. Dajte ljudi, saberite se. Znaš, ono, dođe mi da je ovako uhvatim za kratko, kažem, saberite se i pogledajte šta sve imamo i koliko smo blagosloveni. Važno je objasniti ljudima da apsolutno svako ima da bude zahvalan na nečemu, jer ljudi uvijek drže fokus na nedostacima. Jesi ustao jutros, jesi živ, neko nije. Eto, datle počni. Da. A da ne pričamo o tome, na primjer, da ima ljudi... Ja, na primjer, kada sam sela, pila sam kafu, imala sam tu priliku, stvarno divnu priliku da sedim sat vremena da pričam sa Nikom Vujčićem. Aha. Znaš, i kad ti vidiš da neko može da se angažuje kao neko ko želi drugima da pomogne u životu, a nema ni ruke ni noge. Čoveče, znaš, ono, moja drugarica sedi pored njega, on naručio espresso i on njoj kaže, ja sedim preko puta njega, on njoj kaže dodaj mi taj espresso. Znaš, on nema čime da ga pije, on je naručio, ali nema čime da ga pije. Da. I ona ovako gleda, znaš, u mene i kao i dodajem, pazi, ona ga isto prvi put vidi koji ja, ali on je toliko, znaš, komotan, dodaj mi taj espresso i onda je ona njemu doda, on pije. Da. I pije espresso koji ja i priča s nama, možda se ne obazire na to. Zato što je prihvatio sebe onako kakav jeste. Pravi najbolje od svog života. Ima blagoslov da je živ, nema veze šta sve nema. Ima blagoslov da je pametan, da je briljantan, da ima oštar um, da ima snagu svog bića duhovnog unutra, da može i drugima da pomogne. A onda mi sedimo i kukamo, znaš, ono, povrediš palac pa ne možeš da se obučeš, a danas nisi zahvalan što ti nije povređen. U tom trenutku osvijestiš. Ja sam jučer držala, dojila sam bebu i nisam bila u stanju jednom rukom da zavežem kosu koja mi je smetala, bilo mi je vruće u autu. I u tom trenutku sam pomislila, Bože, koliko mi je ova ruka u životu valjala. Nikad u životu joj se nisam zahvalila. To ti kažem. Bukvalno nemamo mehanizam koji funkcioniše dok nam nešto ne manjka. Da osvijestim, onda kažem, pa na čemu da budem zahvalna kao nisam platio struju. Na svemu. Zato što stvari podrazumevamo. Tako je. Imamo taj kontejner. Ja to zovem kontejner na kome stoji podrazumevamo se, u kome ubacimo sve blagoslove svog života i ne smatramo se za to. Jako se često danas poteže ta New Age priča o vibracijskoj skali emocija. Mi smo emocionalno nepismeni i nezreli na Balkanu i to me nas uče od malih nogu da samo slavići, da ne kažem ime jednog organa, pokazuje emocije, naročito prema dječacima. I onda imamo muškarca 40 godina koji oni ne samo što ne žele da pokažu emociju ženi koju muvaju, sa kojom žele da budu u braku, u vezi, nego oni zaista ne znaju kako se osjećaju. Ne znaju, to je sigurno. A žrtva je najniža vibracija na vibracijskoj skali, a zahvalnost iznad sreće. I zašto ne naučimo svoju djecu tome da im olakšamo ostanak na ovoj planeti? Koji je reframing? Izvini, stručni izraz. Jedna učiteljica je baš skinula moj dnevnik sreće i deci počela u školi da radi. I to je najfunkcionalnije znanje koje treba da im prenese. To je najbolje. Kaže ona da, znaš, deca su joj procvetala u smislu da su jednostavno počeli da se razmenjuju i emocije da pokazuju. Znači, bukvalno, zahvalnost je majka svih vrlina. Kada smo mi ovdje na Balkanu samo savladali zahvalnost, ništa drugo. Nama bi kvalitet života enormno skočio. A zahvalnost je u stvari svesnost za sve što imamo i za sve što jesmo. A ništa da se ne menja, ni spolja, nigde, samo ništa. Primetimo. Samo mi postanemo svesni. Na primjer, evo ja ću da dam svoj primjer. Pre neki dan mi se pokvario auto i to je ozbiljan i skup kvar, iako sam to isto popravljala skoro. I ja sam toliko smorila oko svega toga. Ali sam na kraju ipak rekla, pa hvala Bogu što imam auto da ga popravljam. I nema veze što je skup kvar. Da. I zaista sam presrećena što sam dostigla nivo zahvalnosti da stvarno kad se nešto neprijatno desi, da ja umem da sagledam stvari s drugim. Ne samo to, nego mogu je u vožnji da se desi nešto da izgubiš život. Tako je. I na tome sam bila zahvalna. Šta su ovaj... Moramo da odgovorimo kako da nađemo onog pravog, jer Slavica ima jedan zanimljiv program Power Love Bolje Design. Bolje ja to da vam kažem. Odnosno, koliko bolje ti, tako da. Je. Bolje ne, ono da odnosno, šta je to što mi sve zapravo tražimo od drugih, a pri toga nismo, na primjer, potražili od sebe ili dali sami sebi i mi uvijek primetimo on drugi šta on treba da promeni. Ali evo da mi Slavica kaže, Danijela, pa ću posle tebe iskustveno da pitam. Mi vrlo često nam je, da kažem, sreća ili onaj pravi na dohvat ruke, ali nam ne primetimo ga.
Pa znaš šta, mi često ni ne znamo šta u stvari, šta je nama u stvari, šta je nama u stvari važno, znaš, jer ja vidim da žene preuzimaju stereotipe kad ih pitam, ono, pa šta bi ti htjela od muškarca, onda, znači, na primjer, dešava se, ja sad imam ženu ispred sebe koja super zarađuje, sposobna je, znaš šta, i ona kaže, pa da bude zgodan, da bude mlad i da zarađuje više od mene, a što bi zarađuje više od tebe, šta će ti kupi što ti nemaš, znaš. Pa to je muška energija. E, pa da, znaš. Ali eto, i onda, znaš, kažem, sedi malo, razmisli šta ti je stvarno važno. Znaš, šta ti stvarno treba. Znaš, pa vidi šta je stvarno ono što treba. Okej, mislim, ponekad mi jednostavno ne znamo šta je ono što nama treba, jer ne znamo koje su naše unutrašnje vrednosti, nego preuzimamo stereotipe iz društva. Ostavila je ženu da razmisli šta joj treba. Ona vidi, žena sjedi i dalje prošla tri vijek, ona i dalje ne zna šta treba. Kad je žena znala šta joj treba? E, ali stvarno, znaš ono, jer ja sam, na primjer, bila u situaciji da sedem. Znači, moramo da napravimo sobstvenu listu vrednosti. Pa da znamo šta je nama stvarno važno. Znači, nekoj ženi je važna porodica, nekoj nije. Nekoj ženi je važna sloboda, nekoj nije. Znaš, i sve je to okej. I onda, znaš, ja, na primjer, kad znam da je moja lista vrednosti na prvo mjesto u mojoj listi vrednosti je sloboda, onda tražim muškarca koji će to da prihvati, da ja radim šta ja hoću, sama odlučujem i ne pitam ni za šta. I ne bojim se ni cara ni česara, što bi rekli naši ljudi, i ne zanima me to. Takav mi muškarac treba koji može s tim da živi. Da, znaš. I našla si sva sreća. I to mi je, pa da, našla sam sva sreća, ali to mi je prva stvar, znaš, ono, sloboda mi treba. Ali to ti je drugi muž, moram da kažem. To mi je drugi muž, mada mi je prvi davao slobodu. Da. I dobar je čovjek, ali desilo se šta se desilo, nema veze, i dao mi priliku da imam drugog muža. Da. Hvala mu na tome. Jeste da si se bila prvo razočarala. Da, sad će mu uhapsiti. Ali upravo to je ono uverenje što si nam malo predalo uputstvo. Ok, tužna sam i nije dobro ispao moj brak i to sve, ali možda mi ovo daje priliku za nekog boljeg. I zaista, u tvom slučaju, za tebe je ovaj brak bolji. Dugo godina je moj brak bio dobar brak, dok nije postao... Da, i to je uvjerenje koje nam od malih nogu plasiraju da prava ljubav mora traje za uvijek. Da je žena odgovorna da sačuva brak. Pa da, mi smo imali super vreme neko zajedno, a onda više nismo. I to je okej. Mislim, meni je jako bilo teško. Sve je to bila jedna velika drama u meni i oko mene. Psiholozi kažu da je razvod mala smrt. Pa da, i jeste. To je smrt tega. I upravo ja sam umrla odavno. Jesi ti dva puta umrla, Danijela? Pa jeste, umrla i više. Ne, nego ne mogu sad da se setim. Mislim da je Čehov rekao. Ne postoji nikakva naša srodna duša. Postoji, znaš, kao mi sada tražimo nekakvu srodnu dušu. Postoji neko ko ti odgovara u određenom trenutku života. Tako na pet je. Minuta, na pet dana, na pet mjeseci ili na ceo život. Da. Što mislim da je u današnje vreme nemoguće. Jako redko, da. Jako redko. Mislim, ko uspije u to da nađe, to je super. Da. Ja bih voljela da nađem to. Ali uglavnom ne verujem u taj gospodin pravi. Mislim, ne verujem ali u tu bajku. Drugačije mi je, možda drugačije... mi je lajku sa njim neko određeno vreme i onda me nešto razočara, povredi, a posle razočarenja tu više nema ništa. Znaš, ti nisi sad ista kao što si bila pre 20 godina. Ne, pa sad ti treba nešto drugo. I drugačija ti je lista prioriteta. Jedna važna pouka što je kad je Demartini, jedan poznati, da kažem, naučnik za lični razvoj. Pa on je više naučnik ljudskog ponašanja, znači to je njemu ono. Kad je on dolazio, meni je jako osvešćujuće bilo, prosto sam dobila odobrenje da ja imam pravo na svoju listu prioriteta tih vrednosti. Znači da meni, na primjer, kuvanje nije na vrhu te liste, ono mi je na dnu liste. I da je to okej. Njemu je vožnja na dnu liste i onda on delegira vožnju da ga neko vozi ili da koristi usluge nekog prevoznika. Meni je vožnja jako visoko jer volim nezavisnost, volim slobodu, volim da mogu sama. Tako da svako od nas ima listu vrednosti, ali isto tako ako ima i te prioritete koji se u toku života menjaju. Da, ali znaš kako, meni isto kuvanje nije na listi prioriteta. Ja, bez obzira što imam izdatu knjigu o zdravoj hrani, što sam ja tu hranu sve spremala, smišljala i tako dalje, i slikala meni kuvanje, ja nikada nisam bila domaćica tip. Kao se ja sada u kuhinji sa keceljom i viklerima na glavi. Mene to ne interesuje u životu. Važno da imaš štikle. Važno da imam štikle. Da lepo izgledaš dok kuvaš. Hoću da kažem, ako je partner taj neki za koga ja želim da kuvam, ja bih to radila sa zadovoljstvom. Ali on mora to da zasluži, mora to da probudi u meni. Danijela, ti si pravi muškarac. Ja imam muški mozak u ženskom telu. Izgleda. I to dobro u ženskom telu. Da, baš dobro. Tako da... Ukoliko ja želim, volim tog muškarca i želim da mu pružim ono što on
što njega čini srećnim, ja ću to da radim sa zadovoljstvom. Ja mogu i da peglam veš i da perem. Ali da li ćeš baš svaki dan? Ali da li ćeš baš svaki dan? Neću pre svaki dan. A znaš kako? Mi kad smo mladi, u stvari, kad smo mladi tražimo nekoga, znaš, da s kim možemo da dobijemo decu. Znaš, jel ta... Ali mislim da je to bukvalno ono basic instinct. Da, to je basic instinct. Tražimo materijal, dobar dan. A kada smo stariji, znaš, mi tražimo s nekim kome možemo da isto... Da ti promijeni pele, nešto rekao smo. Znači, da imamo neke, da kažem, duhovne bebe, da stvaramo nešto na duhovnom nivou i onda nam je tako lepo. Mislim, šta ja znam, ja sa mojim mužem sada mi stvaramo neke stvari koje su vezane za naš posao i koje nas ispunjavaju, a s druge strane nam daju meni slobodu, daju njemu slobodu. Ja, na primjer, ošte ne živim sa svojim mužem. Ja živim sad u Rijeci. To je najbolji recept za uspešan brak. Evo, njen treći brak će biti tako. Ja neću više živjeti ni sa kim. Ja sam se odselila u Rijeku. Znaš, moj muž je malo bio u šoku. A vi ćete 100 godina zajedno. Pa da, on je meni prvoj koji će znao. Ti stvarno ode, ti se odseli. Ja kažem, pa ljubavi, ti si svaki put dobro došao kad god hoćeš, znaš. Ti možeš i da se doseliš ako hoćeš kod mene, mislim sve. Ali on ima decu iz prvog braka koja su sad tinejdžeri. Ja ga stvarno jako cenim i poštujem zbog toga što nije otac koji je krenuo leđa svojoj deci. Znači, on sada hoće da bude za njih tu. Obično muškarci se razvedu od žene pa i od deteta. Ali to je njegov period života, on sad mora da bude tu zbog dece. Ja ne moram, ja nemam decu. Bog me opet blagoslovio tom slobodom da nemam. Kako god sam ja to preživala u vreme kad sam preživljavala, ali sad vidim to kao vid slobode. I ja sad tu slobodu hoću da koristim. Pritom imaš životni san da živiš na moru i ostvario ti se san. I od uvek sam želela da živim na moru. Ja sam sad rekla, ja to sad mogu. Ti ne možeš, to je tvoje, ti imaš nešto što je tebi važno, ja te cenim i poštujem zbog toga. Ali ja sad mogu, ja odoh i meni je tamo lepo. Ja ću doći kad mi dođe malo, eto me sad sam tu. U stvari ti imaš mladog i zgodnog muža, a ipak si se odlučila da odeš da živiš bez njega. Ali ko je tu, je li neko tu bio ljubomoran? Pa znaš šta? Pošto i on je u ličnom razvoju. Na početku njemu nije bilo lako. Znaš, što se ja odjednom odoh, znaš, tako. Ja sam bila u čudu. Što sad? Mislim, pa neću ja vada tamo, mislim, mene ne interesuje ništa drugo. Neću tražiti drugo. Da, neću, znaš. Ali on je kao na početku malo, znaš, onako, ali sad je to sve okej, leglo je, znaš, to je normalno. Ali stvarno... A se ti nisi plašila on onako zgodan? Pa znaš kako, mislim, ako, šta sad, ako je, znaš, šta imam da se plašim, nakon prvog razvoda što mi se desio, pa nema, ja sam bila tu, pa se, pa pred mojim očima. Da, znaš, nema to, pa nije to do toga. Skoro sam pročitala isto negde mnogo zanimljivu rečenicu. Kaže, ako neko želi da ode, samo ga sprovedi do vrata, da slučajno ne zaluta i sene pred ovim. Tako je, a ne vredi. Naćeš bolj, da smo infuziju, da zgleda svježa kako projede. Moj prvi muž, čoveče, sa mojom asistentkinjom, razumeš, pred mojim očima u mojoj firmi. Pa šta ću? Znaš, ti samo da ga sprečim. Tu sam bila, pa samo da sprovedi do vrata da što prezna. Nema to, znaš. Neću ga ja čuvati tako što ću mu dahtati za vrat. Neka ga, brate, ako... Ja ću da mu dam slobodu da on ostane moj muž. Tako, bravo. Mu dam tu slobodu. Ako hoće, ako neće, pa dobro. Ne treba prećerivati ni sa slobodom njima. To je nova faza koju je i Slavica doživjela, koju se isto ja nadam da ću doživjeti, jer bez obzira na to kakvi su svi, ja znam da postoji onaj jedan za mene koji meni odgovara. I to me naučila Slavica Skvajer. Molim vas, znači, bez obzira što su svi ženi koja je u mojoj poziciji. Ne treba sad muškarac da dobija decu, jer neću više imamo decu. Znači, treba muškarac koji već ima decu ukoliko je želeo da se ostvari kao roditelj. Ukoliko želi da ima. Tako je, treba znači neko ko ima takav neki stil života i slično. Prema tome, svaka od nas u stvari treba da izdizajnira kakvog ona muškarca želi. Šta ti je važno tebi? Čime se on odlikuje? Kako je njegovo ponašanje? Prema tebi prvo. Prema tebi pre svega. Ne prema svega. Kada rekla se, ja ne znam koliko ću ja živjeti u životu. Mislim, da će Bog da poživim dugo. Ali ja želim da iskoristim sadašnji trenutak u kome ja nešto mogu i želim i hoću. Jer ja od mojih roditelja se nadam da nisam nasledila ni dugovečnost, pošto nisam nasledila ni tu mršavost. Bili su oboje mršavi, ali su umrli jedno sa 60, drugo sa 64 godine. Pošto nisam nasledila mršavost, nadam se da nisam nasledila ni to. Tako da ću živjeti duže od njih, ali... Ali se ne zna, znaš. To se nikad ne zna. Ne znaš, brate, možete pregaziti kamion, znaš, ono, nikad ne znaš. Ja sad imam priliku, ja sam sebi stvorila priliku da mogu, kupila sam predivan stan u Rijeci gdje imam pogled na ceo Kvarner iz cijelog stana, bukvalno. I uživam u tome. Znaš, ja se probudim tamo i prvo što uradim svako jutro, ja kažem, živote, hvala ti. Živote, hvala ti. Znaš, ono, bukvalno me to podsjeti kako izađem iz spavaće sobe i onaj Kvarner pukne ispred mene ceo.
ja samo kažem živote hvala ti. Da. I hvala ti i na mužu koji će doći nekad. Jer on dođe pa bude par dana sa mnom. Znaš, mi uživamo tih par dana. Ko da smo na odmoru, znaš. Da. Ja sve stavim sa strane i tih par dana se njemu posvetim. Vi nema manipulacije. Da, vi ste u braku, dejtujete. Nema manipulacija što si ova, zašto ne si ona. Kad on ode, ja onda se bavim opet samo sobom i uživam, imam svoj ritam. Znaš, i niko mi to ne smeta. Jer matora sam ja da se prilagođavam. Znaš, ja imam 57 godina. Ja volim ujutro ustanem, obujem patike, odem da šetam, čak i kad je on tu. Odem da šetam pored mora jer ja to što je more tu hoću da iskoristim. Znaš, lepo mi je. Kad ti je bilo najteže, rekla sam da je sad period, nadam se da neće biti težih. Mislim, ja sam srećna, nisam nikad u životu bila srećnija nego sad. Ali teško je, da. Uvela je fenomenalnu rečenicu da poentiram, nedostajem mi ja. Da, jer u ovom periodu ja nemam vremena za sebe. Da. I to je najveća osuda koju čovjek, to je žrtva koju ti svjesno daješ, jer taj odgoj djece ne traje za ovi. Ne možeš sve imati. Žrtva je vrijedna, ali je jako teško. Jest, i nije nespavanje, nije dojenje, nije porođaj, odsustvo mene. Nego ni meni, bez mene je najteže. Ja sam imala doći će osjećaj. Vreme kad ćeš sebi da vratiš sebe, znaš. Kad će oni da odu. Jer ja sam na primjer u Njemačkoj to vidjela, znaš kako ljudi tamo pristupaju. Što da ode, neće dok se nože ni djeći. Dobro. U Crnoj Gori, pa da. A prvo ti moraš da ja odobriš. Ja sam vidjela u Njemačkoj i mi na televizor, nema to kako nas. A znaš kako oni rade to? Znaš, oni kad dete napuni 18 godina, oni lepo krenu da njegovu sobu pretvaraju u nešto, naravno, sobu za jogu, doviđenja. Nema, znaš to, kao, nije to ništa loše, zlo, nego oni sa 18 godina već njih isele. Ma tako i treba, pre nego što je, nego šta je ovdje u Srbiji, ko živi sa mamom do 40. godine i mama mu daje pare za pivo. Mislim, i za kladionicu. I što bi rekao Boris Kargotić u prošloj emisiji, mama mu bira gaće. Ma, da, odnosno. Da ideš valerati. Devojke, mi smo došli do kraja emisije, čak smo probili trajanje, što mi je jako žao. Eto, evo ga još. Iako si rodila dvoje dece u kratku. Ja sam donijela, doniću sljedeći put više, doniću paket cijelim. Ti si ušla u novi posao. Pa izgleda sam dovoljno luda, malo mi je to što rađam svake godine i što dojim imam 2-3 godine. Rekla sam mužu jedan dan, držim dojku, da ne kažem kolokvijalno. Ja rekao, ja dojim otkad znam za sebe, će li vojkat proći. Ali ja sam hiperaktivna žena koja ja ne bih mogla, vidjela ste u šminkernici, da ne mogu da sjedim mirno dok me friziraju, šminkiraju, šminkaju. Tako da ja sam od onih žena koja voli da je u pokretu, koja voli da stvara, koja stalno voli da je neka akcija. Tako da ušla sam u skin care liniju, zapravo lip care, pa sam onda mi se sviđalo, samo što nisam kamen za pete napravila. Počela sam od balzama za usta, sad sam došla do ulja za sunčanje i tako. Pojma šta će biti od toga, ali jako me zabavlja. Danijela, imaš ti nešto za kraj? Imam da kažem da samo to, živite po svojim pravilima i volite sebe na prvo mesto, zato što ja sam tako odlučila, ja sam sebi najveća ljubav i to je to. Da, iako imaš dve divne ćerke. Imam dve divne ćerke koje obožavam, ne radi se koje one također vole sebe. Koje također vole sebe, čak ova mlađa najviše voli sebe. Ali ne mislim da je to loše, to sam htjela da kažem, jer ako ne voliš sebe, neće te ni niko drugi voleti niti poštovati, to je činjenica. Slavice, jel imaš ti nešto stručno za kraj? Pa najbolje što mogu da kažem je da ljudi vežbaju zahvalnost. Znaš, zahvalnost je majka svih vrlina, odatle sve potiče. Tako da, ako to ne znamo, ako nismo zahvalni za ono što imamo, nikad nećemo biti zahvalni, nikad nećemo biti srećni šta god da steknemo. Jer će to opet da završi u onom kontejneru, podrazumeva se. Tako da, zahvalnost i to je to. Ja bih sada iskoristila priliku da iskažem zahvalnost Slavici Skvajer, Nataši Kovačević-Njezvanovoj i Danijeli Boračevoj što su danas bili u emisiji Male stvari. Hvala što nas gledate. Ako ste nešto propustili, link za playlistu svih emisija Male stvari se nalazi u opisu mog Instagram profila i vidjet ćete ih na YouTube kanalu Hype televizije. Prijetno!